Kada neko završi fakultet na vreme, radi u struci, ima divan hobi, proputuje gotovo ceo svet, za 40 godina života ima 14 godina radnog staža i od toga nekoliko godina u Ministarstvu zdravlja, nesumnjivo je po svim kriterijumima uspešan čovek. Ovaj uvod je istovremeno i odgovor mom današnjem gostu, magistru farmacije Bojanu Bukumiriću, na njegovo pitanje kako se on to našao u ovoj emisiji i u ovom izboru poznatih Palančana. Dobrodošao, Bakio. Bolje vas našao. Preporučili su te tvoji uspesi i tvoji drugovi, što je meni posebno drago, bez ljubomore, bez zavisti. Ponosno su rekli, naš Bok je jako uspešan, on je sada u Ministarstvu zdravlja. Pa da počnemo od tog ministarstva, sad mi još samo reci da nisu radile nikakve veze, ni političke, ni rođačke, nisi valjda na konkursu primio. Da, na konkursu. Baš tako. Pa jest, evo, staž sam, da kažem, farmaceuta, počeo u Palanci i jedno vreme nastavio u Beogradu, i kada je došao trenutak da se promeni posao, javio sam se na konkurs Ministarstva zdravlja za farmaceutskog inspektora. Pojavio se tamo na konkursu, na razgovoru, i primili su me. Eto, posle tog intervjua preporuka su bile godine prethodnog staža i na kraju godine života. To je bilo zanimljivo. Hteli su da podmlade tim inspektora koji je postojao. Tako da sam, eto da kažem, na tom konkursu primljen zbog svojih mladih tada godina. A to je bilo pre 8 godina od sada. I znači 8 godina već radiš u ministarstvu. Tako. Kakav je to bio posao u inspekciji, inspektoratu? Da. Tako, to je terenski posao, znači radi se iz Beograda, teren, putuje se po celoj Srbiji, obilaze i nadziru, dakle, apoteke, veleprodaje lekova i proizvođači lekova. To je jedan ozbiljan posao, traži puno prethodnog učenja da bi mogao da se kvalitetno obavlja, i puno vremena se provodi u automobilu, na točkovima, naporno je zbog toga, ali s druge strane, uz pravi tim koji tamo postoji, obučenih ljudi sa velikim iskustvom, bilo mi je zadovoljstvo da savladam ceo taj, kako bih rekao, zanat inspektora, i eto da taj posao radim 5 punih godina. I kako je u tom periodu bilo? Da li si se susretao sa nekim problemima? Čuli smo baš tih godina ovako intenzivnije i u posljednje vreme isto, čak i o farmaceutskoj mafiji. Ali dobro, to nije, to je veliki problem, sigurno da se nisi sa tim susretao, ali da li je bilo nekih problema? Problema uvek ima. To je uvek u svakom poslu. Postoje uvek dobri i loši momci, što se kaže, koji žele nešto mimo propisa, nešto, oni, većina je, to je interesantno, zaista, onih koji rade po propisu, i to je lepo, da kažem, saznati prosto, ali uvek, zato inspekcija i postoji, da te koji rade mimo propisa prosto uvede u zakonske okvire. Nije to uvek lako, ali generalno nekim pristupom, pravim, ljudskim, na kraju krajeva, svi oni dođu kako treba, na svoje, što se kaže. Lepo. I kako je došlo do toga da odeš iz inspekcije i da radiš ono čime se sada baviš? Da, 5 godina tog posla je bilo dosta, da kažem. Ukazala se prilika da promenim službu unutar ministarstva. Prosto namestilo se, kako se to kaže, da je negde taj zanat inspektorski s moje strane već bio savladan, a da se pokazala nova mogućnost da se tražio čovek za farmakoekonomiju. Ta služba unutar ministarstva se bavi, dakle, formiranjem cena lekova, i
to je meni zvučalo zanimljivo i kao mogućnost da promenim posao unutar ministarstva, tako da sam to vrlo rado prihvatio i eto, time se sad poslednje 3 godine bavim. Nešto sasvim drugo, kancelarijski posao, posao farmakoekonomije. Svaka država, dakle, limitira. Kako se formiraju cene lekova, to je nama svaka jako država, bitno. Da, limitira cene lekova, ne dopušta da se one formiraju slobodno. Postoji ta neka gornja granica koja je, preko koje lek ne može da bude, da nema tu cenu visoku. Tako da je, postoje kriterijumi kako se formira cena i potrebno je, dakle, da postoje ljudi unutar ministarstva koji te kriterijume primenjuju i nakon toga lek dobija cenu i po toj ceni se prodaje dalje. Tako da to je vrlo zanimljiv posao. I u malo prodaje. Tako je, posle ta cena dobija svoj porez, svoju maržu i ide u malo prodaje. Dok stigne do pacijenta i do apoteke u maloprodaji, još ponešto se doda. Da li si i ranije imao tu vrstu interesovanja? Pa, iskreno rečeno, da. Ekonomije. Iskreno rečeno, nisam uopšte mislio da ću se time baviti, ali život režira kako on želi. Svi aspekti moje struke su mi zanimljivi i u svim aspektima sam potpuno mogao da se nađem. Pa je ovo prosto bilo zanimljivo, baviti se tim aspektom, znači ekonomijom i propisima unutar farmacije. I to je stalno napredovanje i stalno usavršavanje. Tako je, tako je. Da li si možda završio neku zvaničnu još specijalizaciju? Jesam, specijalizacija iz farmakoekonomije, farmaceutske legislative. To je nešto što je meni pomoglo da svoj posao svakako obavljam bolje, stručnije, kvalitetnije. Mnogo edukacije, nikad mi nije bilo teško da učim. To zaista je tako. Tako da i uvek me neka profesionalna radoznalost vukla da saznam još nešto i još nešto iz svoje struke. Tako da bi ovo bilo potpuno izazovno na pozitivan način. Baš lepo. Za sve te godine od kad si u ministarstvu promenili su se ministri zdravlja. Da li si možda imao problema te vrste? Da li si imao neke političke pritiske? Znamo, kad dođe ministar ili bilo koji rukovodilac negde, menja se garnitura, menjaju se radnici. Šta te je zadržalo na to mesto? Pa, to je tačno. Dakle, da postoje novi ljudi sa novim ministrom, znači nov ministar, nov tim gradi. Međutim, ja sam u svim tim timovima imao mesta, prosto, eto, zbog neke svoje pozicije stručnjaka koji, da kažem tako, neskromno zna svoj posao, pa niko ne želi da ga izgubi iz svoje ekipe. Tako nekako. Dobro je, da i takvi primjeri postoje, na našu sreću. A kako si se uopšte opredelio za farmaciju? Da li si se možda dvoumio oko izbora zanimanja? Pošto ja se sećam da si bio baš dobar đak, da si imao još različite interesovanja, i muzika, i muzička škola, i pozorište, i da li je lako bilo da izabereš poziv? Nekako su uvijek dve struje bile meni zanimljive, dve stvari. To su prirodne nauke, pre svega hemija, i umetnost, pre svega muzika. Tako da je bilo dileme, istina, u gimnaziji, na kraju, čime ću se ja baviti, nije bilo lako to odabrati, ali pretegla je ta ljubav prema hemiji, a u tom smislu farmacija kao neka vrsta primenjene hemije je bila meni najprivlačnija. Tako da je to bilo, to presudilo, da kažem, da to bude moja profesija. Međutim, muzika nikad nije prestala da bude moja ljubav i moj hobi na kraju svih krajeva. Završio sam nižu muzičku školu, klavir, Palanci, i nastavio, da kažem, kada se otišao na studije farmacije,
da se bavim muzikom kroz horsko pevanje. I koji je to prvo hor bio? Prvi hor u kome sam pevao su bili beogradski madrigalisti, stari poznati beogradski hor. Puno toga se u životu desi slučajno, pa i to kako kažu sam... da te važne stvari obično budu čist slučaj. Jeste, pa i to kako sam ja baš taj hor odabrao. Moja prijateljica iz muzičke škole, Danijela Matić, je meni predložila, još dok smo bili studenti, da zajedno odemo, da se učlanimo u beogradske madrigaliste. Meni je to bilo zanimljivo. I, znači, 1993. davne godine. Po dogovoru sam došao ispred kolače zadužbine gde je hor imao probe. Danijele nije bilo, iako je rekla da će doći. Mobilnih telefona nije bilo, da ja sad nju mogu da pozovem i da pitam gde je. Slegao sam ramenima i ušao u prostorije hora i rekao, ja želim da pevam ovde. Dirigent je to čak bilo simpatično, ja sam bio brucoš, pa onako, sa dugom kosom vezanom u rep. I on je rekao, ajde, ako znaš da pevaš, to ćemo sad odmah da proverimo, vrlo lako. Prošao sam audiciju i ostao u tom horu punih 6 godina, znači, skoro ceo svoj studijski, da kažem, studentski život sa njima, da kažem, delio. I to je jedno izuzetno, izuzetno iskustvo, to je hor koji jako dugo postoji, znači posle Drugog svetskog rata, koji ima svoju tradiciju, renome, ima svoj naziv, madrigalisti, zato što je prvobitno repertoar bio posvećen, dakle, toj svetovnoj, srednjovekovnoj muzici. Madrigali su bili osnov programa. Međutim, hor je vremenom se posvetio, dakle, duhovnoj, srpskoj, ruskoj muzici i uglavnom je to bio repertoar. Tako da smo sa tim repertoarom, taj repertoar, da kažem, odnosili i prikazivali na koncertima i u zemlji i van zemlje, na brojnim putovanjima zaista sa njima. Taj period 90-ih, dakle, svi znamo da je bio jako težak, nije se toliko putovalo kao nekada, ali svakako i jeste. I za studenta je to sigurno značilo. I za studenta nešto sasvim, da, tako da. Je, da. Tako da je to izuzetno, izuzetno lepo iskustvo, prosto jedno druženje sa jednim finim narodom uz muziku koju svi vole, to je amaterski hor, tako da kad se bavite onim što volite i sa ljudima koji to isto vole, ne može da bude promašaj. To je pretpostavljam malo i ublažilo, ako je postojala nostalgija zbog odvajanja od kuće i odlaska u Beograd, taj period prilagođavanja. Svakako, svakako, svakako. Uvek bude male nostalgije kad svi mi odemo u Beograd da studiramo, malo je Palanka ipak onako neko mesto gde se rado svi vrate. Da. I posle madrigalista, kako si došao u ovaj hor u kome si sada? Da. Diplomirao sam, dakle, pozdravio se sa mojim prijateljima iz madrigalista, došao u Palanku, u državnu apoteku, na obavezan staž od godinu dana, završio taj staž, nakon tog staža otišao u vojsku. Lepo si državi odužio dugove. Odužio dug, tako je. Otišao u vojsku, godinu dana, koja je tada trajala 12 meseci. I kada sam se vratio iz vojske, jedno vreme sam radio u Palanci, u privatnoj apoteci, ali posle izvesnog vremena sam shvatio da moje mesto ipak nekako u Beogradu.
I kada sam se vratio 2002. U Beograd, naravno, potrčao sam u moje madrigaliste. Međutim, situacija se dosta bila promenila, ljudi su se promenili, dirigent se promenio, atmosfera se promenila. Prosto svaki hor ima svoj život i uspone i padove. To je bio neki trenutak pada. Shvatio sam da tu nema više nekog pravog entuzijazma i rešio da promenim hor, jer da se odreknem pevanja, to nije dolazilo u obzir. Tako sam otišao u prvo Beogradsko pevačko društvo, jer sam čuo da je izuzetno dobar hor i kvalitetan. I tamo ostao i evo, znači od 2003. do sada sam tamo više kao član. Više od 10 godina. Tako je, tako je. E, to je sad nešto posebno, to je najstarije, tako, društvo, tako slavili su velike jubile. Prošle godine, tako je, 160 godina postojanja. To je najstarija muzička institucija u Srbiji, potpuno nešto što, da kažem, Srbija je polako formirala, dakle, krajem 19. veka i tada se zvala, dakle, Beogradsko pevačko društvo, pa je dobilo naknadno ono prvo. Ovaj hor koji je, dakle, bio uvek pod pokriviteljstvom kraljeva i patrijaraha, kao prvi, kao važan, kao značajan hor. I kao takav, dakle, kao takav hor finansirao je, dakle, studije Stevana Stojanovića Mokranjca u Austriji. Kada je Mokranjac došao sa studije u Beograd, postao je dirigent tog hora i 30 godina dirigovao i komponovao sve svoje rukoveti, imajući u vidu hor kojim diriguje. Jer praktično u Srbiji tada nije ni bilo drugog hora koji bi to mogao da otpeva. U svakom slučaju, izuzetno duga tradicija, izuzetno bogata tradicija tog hora, koja se i dalje, da kažem, neguje. Uvek to prvo u nazivu onako zvuči, isto tako i obavezuje sve pevače, sve članove da to što rade uvek bude jako kvalitetno i to se nekako uspeva da se održi sve ove godine. A i šta je na repertoaru prvog srpskog pevačkog? Prvog beogradskog? Duhovna muzika pre svega, Mokranjčeva dela pre svega, srpska, ruska, bugarska, grčka duhovna muzika, uopšte znači pravoslavni repertoar je tu. Dirigent je sada gospođa Svetlana Vilić, inače Ruskinja poreklom, udala se za Beograđanina i došla da živi. Izuzetno, izuzetno stručna. Naš, da kažem, senzibilitet sa Rusima je sličan, naravno. I to je jedna sjajna, da kažem, stvar. Kako ona diriguje. I... A uopšte i dirigent mora da bude spiritus movens. Tako je, tako je. Hora svakoga. Hora kojim diriguje, apsolutno. Od njegove energije, znanja, tako je. Zavisi kako će to sve izgledati i zvučiti. I opet putovanja. Putovanja, tako je. Naravno, mnogo putovanja sa horom, učestvovanje na takmičenju i festivalima u zemlji i van zemlje. To prosto je teško nabrojati gde smo sve bili. Tu je, dakle, Evropa pre svega, naravno, ali i Rusija, da kažem, kao neka destinacija koju svi žele da ide i da budu sa Rusima kao sa svojom duhovnom braćom, da kažem, i pravoslavnom na kraju krajeva. Da. Na jednom od tih putovanja u Rusiju tebi se desilo nešto jako važno, tako jel da? Tako je. E, sad ti nama objasni, ja ću reći, stariji će se gledalci verovatno setiti jednog divnog gospodina čije se ime sa poštovanjem uvek
izgovara inženjer Butovski, a on je moj deda. Bojan. Tako je. Tako je, mamin otac. Jeste dede, dakle, iz Sankt Peterburga. Zajedno sa mnogim Rusima, dakle, posle oktobarske revolucije, došao u Srbiju kao dete. Tu je, da kažem, imao jedan težak period zajedno sa svojom porodicom s kojom je došao. Prosto teškog snalaženja, teških godina, ratnih godina, svega toga. U svakom slučaju, u Palanku je došao kao mlad građevinski inženjer, tražeći posao, praktično. I tu je ostao i na kraju svih krajeva zadržao se do kraja svog života tu kao među svojima, zaista. To, da kažem, 2008. što se dogodilo, dakle, dogodilo se kada sam sa horom išao u Sankt Petersburg, video sam kuću svog dede. To je bio jedan dirljiv trenutak, naravno. Kakve su emocije tada? Da li si osetio nešto posebno? Ti si znao sigurno sve te priče. Tako je. Zapamtio si i dedu, jela, i sve te priče o njegovom dolasku i o tome kako je morao da napusti svoju zemlju. Jest. I da su bili bogati, jel, došli je ovde u neizvesnost potpuno. Jest. Da, kako je to uzbuđenje? Veliko, zaista veliko. Potpuno, nešto što je živelo u pričama, sada sam mogao da vidim, dakle. Šta je zanimljivo? Zanimljivo je da ta kuća, to je praktično zgrada koja izlazi na dve ulice, velika četvorospratna zgrada sa dva kraka u G, na lakat, što se kaže. Dakle, znao sam iz priča na koje to dve ulice ona izlazi. Znao si kako se zove? Znao sam kako se te dve ulice zove. Kako su se zvale, u stvari. I kako su se zvale u vreme kada je zgrada nastala. I naravno, nisam mislio uopšte da ću lako da nađem zgradu. Međutim, moje iznenađenje je bilo ogromno kada sam video da se te dve ulice i dalje tako zovu kako su se zvale i pre stotinu godina. U Rusiji se znači ne menja to. U Rusiji nema promene. Da. Tako je, nema promene naziva ulica kao ovde. I to je jedno, da kažem, prijatno iznenađenje bilo, a s druge strane, naravno, emotivan trenutak da ja to vidim, da to dodirnem prosto, da znam da je to istinski tu, to je bila njihova zgrada, zgrada njegove porodice, koju su oni naravno izgradili da bi rentirali, to je bio uobičajen način sticanja, dakle, nekog novca, da se tako radi, dakle, izgradi se zgrada radi rentiranja. Tako da, eto, video sam to konačno nekako i uživo, naravno, cela familija je bila uzbuđena da sazna i da čuje moje utiske sa tog putovanja i tako. Da pogleda fotografije. I da pogleda fotografije, naravno, i sve to, tako je, to je. Da li ti, i možda posle tog trenutka i uopšte, osjećaš neku duhovnu vezu sa svojim precima? Sigurno, tako je. Sigurno da, naravno, i gensku na kraju krajeva, ali i duhovnu pre svega, zaista. Ta, da kažem, veza sa tom nekom ruskom linijom u mojoj porodici je jako jaka kod mene i nekako plemenita, da kažem tako. De. Tako je ja doživljavam. Ispričaj nam još, po meni, bar kontinente na kojima ste bili. Pa, Evropa i Rusija, da kažem. Mm-hmm. Rusija kao deo u Aziji, ajde da kažemo tako. To, da. A ti si bio u svom aranžmanu, u svojoj režiji, u nekim drugim zemljama? Pa, tako je, to putovanje kad uđe pod kožu. Da, postaje pravi stres. Tako je. Jeste, bio sam i u Južnoj Americi, bio sam
i u Africi, Tunis, letovanje, bio sam eto, u Aziji, da kažem, time što sam otišao u Rusiju, tako da puno putovanja, to je nešto što obogaćuje, oplemenjuje čoveka i prosto teško se od toga otrgnuti. Da, da. Navikne se navika, čovek. Navika, postane. Jest. Što se muzike tiče, da li ti privatno nešto slušaš, neku drugu vrstu muzike, da li si možda odlazi u diskoteke kao mladi čovek? Naravno. A ceca? Ne na cecu. Pa ne znam, negde ta ljubav prema klasičnoj muzici i duhovnoj muzici je i dan danas moja, da kažem, muzika koju i slušam i na kraju krajeva i pevam. To je nešto što meni uvek privlačno i to je to. Koji glas ti pevaš? Tenor. Da. Koliko vas ukupno ima u horu? Hor ima, kako se to kaže, bruto 60 članova. Ljudi, naravno, od svog posla, pošto je to amaterski hor, hor za ljubljenike u muziku, mogu ili ne mogu da dolaze, dođu pa odu, dođu pa naprave pauzu neko vreme, pa ponovo dođu. U nekom, da kažem, konstantnom sastavu teško da se hor uvek okupi, ali postoji to jedno jezgro, da kažem, zaljubljenika i to jezgro tako ima nekih. Da li su to mlađi ili stariji ljudi? Svih uzrasta, zaista. Svih uzrasta. Horu uvek priđu ljudi koji osete da im je tu dobro, bez obzira na godine. Zaista, to naravno zavisi puno i od članova hora, i od dirigenta, i od atmosfere koja tu vlada, i od kvaliteta muzike koja se tu peva. Vrlo brzo svi oni kojima to ne odgovara odu, svi oni kojima to odgovara ostanu. Vrlo brzo se to sve isfiltrira. Tako da je to... Da, opstanu oni koji zaista to vole. Jeste, baš tako. Mogu da neguju i predstavljaju našu kulturu i muziku. Razvijanju tih tvojih ljubavi, radnih navika, interesovanja, nesumnjivo je porodica bila presudna, bar u onom ranom periodu. Tako je. Jeste, uvek je porodica oslonac i, da kažem, gnezdo iz koga, da kažem, sva deca izrastu u prave ljude, ako su tu roditelji, da im u tome pomognu, naravno. I svojim primjerom, jel, i vaspitavanjem. Tako je. Jeste, to je potpuno tačno. Pa tako, evo, da kažem, zanimljivo je to kako su se moji našli u Palanci. Moji roditelji, otac je rođen u Velikoj Plani, mama je rođena u Palanci, ali tata je došao u gimnaziju, dakle, kao Planjanin. Njegovi roditelji su, da kažem, venčali su se u Velikoj Plani, baba i deda, tatini. I to tako što je deda, koji je bio železničar i menjao jako često službe, došao i dobio službu u Velikoj Plani. Tu se zaljubio u baku koja je odande, tu su se venčali. A odakle su inače porekli? Dede iz Peći, sa Kosova. A baka je rođena u Krnjevu, ali živelo u Velikoj Plani. I venčali se, rodilo se deca, pa porasla. Pa tata došao u Palanku, u gimnaziju da uči srednju školu, gimnaziju praktično. Posle izvesnog vremena su se baba i deda preselili u Palanku. To je isto bilo zbog dedine službe, on je radio u Palanci kao železničar. Kasnije otišao u Beograd i tamo praktično se penzionisao radeći u Beogradu i putujući.
Ovi, baka je bila domaćica i to dobra. Ovaj, tako da, ovaj, su oni praktično naseljeni Palančani. Mama se rodila u Palanci, ali opet odakle baba i deda tu, njeni. Deda je to, rekli smo, došao kao mlad inženjer i ostao u Palanci, a baka je došla iz Bitolja. Baka je ti si prava Makedonka. Mešavina. Tako je, ovaj, dakle, na početku Drugog svetskog rata, ovaj, doselila se tu, prosto iz Makedonije, bežeći od okupatora. Od okupatora, tako je. I radila, dakle, posle Drugog svetskog rata u gimnaziji istoj Palanačkoj kao profesora ruskog. Tako da, ovaj, eto, sa raznih strana sveta. Ali lepo, svi u Palanku da dođu. Da. Eto, Palanka je značajna. Apsolutno. Bila u životima mnogih porodica. Tako i ostali smo ovde na kraju svih krajeva. Ovaj, da kažem, nekako osjećam se Palančaninom, naravno. Tu sam završio osnovnu školu, tu sam završio gimnaziju na kraju krajeva. Ovaj, tu su mi babe i dede bile i roditelji, naravno, brat moj sa svojom porodicom živi ovde. Tako da, eto, Bukumirića ima, dakle, da, u Palanci. Ali to je i to kad kažeš da se osjećaš Palančanin. Tako je, tako je. Jer mnogo puta se u pežorativnom smislu upotrebi ta reč, ali mi volimo svoj grad. Volimo, naravno. Kako je proteklo to školovanje, osnovna škola, gimnazija, posle toga, ja znam, za silne uspehe, kako smo rekli na početku, i u ovoj redovnoj školi, i muzička, jest, i takmičenje. Jeste, puno, da kažem, lepih uspomena me vezuje i za osnovnu, i za školu, i za gimnaziju. Hero Ivan Mukjer, osnovna škola, dakle, sa puno lepih sećanja, zaista. Negde i takmičenja, i to su uvek bile prirodne nauke, da se mi razumemo. Moja uvek ljubav. I muzika, naravno, niža muzička škola, klavir, ta, da kažem, druga škola je uvek bila negde gde sam jako rado odlazio, gde je uvek bilo zanimljivo, uvek je ta neka ljubav prema muzici bila važna, i od malih nogu negde se pokazalo da to meni leži, da ja to rado radim, prosto sviram, pevam i tako dalje. Tako da, završio sam nižu muzičku školu još dok sam bio u osnovnoj školi. Mm-hmm. Rano sam krenuo. Mm-hmm. Kasnije u gimnaziji našoj, to je bilo, da kažem, nešto manjeg obima. Više, eto, malo sam pratio taj školski hor na klaviru u jednom malom, kratkom periodu. To je, da kažem, gimnazija koja je, dakle, nije bila samo, dakle, mesto gde se muzika učila, nego i sve ostalo, i razvijala ta neka naučna znanja. Izuzetno važan period, naravno, je taj period gimnazije, da čovjek nauči, sazna, upozna, da, proširi svoje vidike. I da se formira, to je negde period do punoletstva i godinu dana posle punoletstva. Vrlo bitno da se neki temelji postave. Tako je, to je značajno svakako, i sve to čovjek ponese nekako kao važnu stvar u svom životu. To gde je završio školu. Ponesi u srcu negde, apsolutno. I malo te atmosfere, malo duha iz Palanke, da ne kažem Palanačkog, opet može drugačije da se protumači. Jeste. Kaži mi, znamo samo dobro, da si bio i dobar đak, i uspešan, i nagrađivan, i talentovan. Da li je bilo nekih dečjih nestašenja?
Da li Naravno. Naravno. Jesi? Dobro. Znaš zašto te pitam? Zato što deca koja su dobri đaci, lepo vaspitana, dobra, od njih se uvek očekuje da budu u svemu, izuzetni. Da. Da, i onda kad se slučajno ili namerno desi tako nešto što je opet bezazleno, što je baš dečiji nestašluk, onda to ne mogu nekako da prihvate ni roditelji, ni profesori. Od svakog drugog mogu da očekujem, ali od njega... Bez toga ne može da prođe škola, ne može se večno biti, jel? Dobar. Tako je, naravno da je bilo toga. Bilo je beženje sa časova, jel? Da, u gimnaziji, da. I kako je prošlo posle? Pa, imali smo dobru razrednu. Jeste, moja razreda bila Negoslav Ivanović, profesorka fizike, izuzetna žena, koja je sve to razumela. I hvala joj. Da. To su naši profesori čija imena zaista izgovaramo sa poštovanjem. Koji su nas ne samo učili, nego i vaspitavali. I vaspitavali, baš tako. Baš tako, jeste. Zaista su se nizali lepi periodi u tvom životu i kroz školovanje i detinjstvo i studiranje i sada u profesionalnom životu. Da li si smislio već neki plan? Šta dalje? Rekla bih da se ne zadovoljavaš tako da se smestiš na jedno mesto. Mi ovako možda imamo malo i provincijalni stav prema tome ministarstvo, pa možda je to kraj. Sad, da, vrh. Ali uvek postoji i rekla bih da se i ti ne miriš sa nekim granicama. To je tačno, uvek postoje i nove stvari koje čovjek može da radi. Ja moram da ispričam jednu pričicu sa početka mog boravka u ministarstvu. Jedna stara gospođa meni koja tu radila rekla i prišla i čestitala što sam tu i poželjela mi da dobru karijeru i rekla mi ovako, zapamti, ovde se ne dolazi po novac, ovde se dolazi po znanje. Plate nikad nisu bile neke vrhunske u ministarstvu zdravlja kao možda neki faktor koji bi vas tu zadržao, ali zaista dođe se tamo poznanje. Nauči se puno, ko želi, naravno. A nikad me ta radoznalost nije napustila, zaista. Tako da ima uvek mogućnosti i da se unutar samog ministarstva unapređuje ono što se radi. A s druge strane, ko zna šta život donosi, izrežira pa vas povede na ovu ili na onu stranu. Meni nikad nije bilo teško da promenim posao ili prosto pravac unutar struke. Ako je to nešto zanimljivo, zašto da ne? Izazovno. Izazovno, tako je. Tako da planove ne pravim u tom smislu, kako bude, bit će, ali imam neko pozitivno, da kažem, viđenje da će uvijek biti dobro. Prosto ne može da bude drugačije, ja tako to vidim. Bravo. I uopšte govoriš o tome, o svom životu i o svom radu, što je zaista uspeh, može se staviti i znak jednakosti. Između toga govoriš kao o nepodnošljivoj lakoći postojanja puta ka nekom uspehu. Znači, u čemu je tajna? Da se veruje da je... Pa prosto vera jest. Vera da ne može da bude drugačije osim dobro. To ima možda veze i sa karakterom, ali naravno i sa vaspitanjem. Ali generalno nekako... Ako pravimo planove, kao da smo njihovi robovi. A ovako, ako živimo u sadašnjem trenutku, onda je to prava stvar. I pojavila se neka informacija, ja te molim sad da nam kažeš, koliko možeš, koliko ti dozvoljava profesionalna etika, da će lekovi pojeftiniti? Hoće. Da li je tako? Hoće, da. Dobro. Procenat onaj najavljeni. Tako je, Biće i toga. Biće i toga. Biće i toga, da. Rekao si da se osjećaš kao Palančanin, ali živiš u Beogradu, putuješ po svetu. Koliko si vezan za Palanku, koliko imaš potrebu da dođeš? I da li često dolaziš? Ne dolazim sada, da kažem, često.
pitanje što je često, ali svakako za slavu, za Uskrs, za Božić, kod roditelja, naravno, da se vidim sa familijom, sa bratom, sa njegovom familijom svakako, sa svojim prijateljima s kojima još uvijek ovdje održavam veze, naravno, to su školski prijatelji koji, školski drugovi, koji nekako, to su ta najdublja možda prijateljstva. Jednostavno dođem jer mi je lepo da dođem, ne zato što moram ili zato što je, ne znam, što je neka obaveza, nego prosto kad mi je lepo, evo me ovde. To je tako. Nekako čovjek prođe i proputuje ceo svet, vidi, upozna razne kulture i razne načine života, ali rodni grad je rodni grad. To je uvijek lepo. Hvala ti najljepše, želim ti svu sreću i ličnu i profesionalnu. Hvala.